Pre više od 7000 godina vino je došlo u ljudske čaše, ali i u ljudska srca. O vinu su pisali veliki filozofi, književnici, a neretko ga i koristili više od mastila penkala za svoja pisanja. Veliki Goethe je jednom rekao da vino može zagrejati dušu, ako se drži mere. Te ja krenuh u meni najbliže vinogorje baš sa tim ciljem. Pitate li se gde je najbliže vinogorje Beogradu? E pa dobrodošli u Inđiju. Kako ja jesam vinoljubac, a ne ekspert za ovo piće, zamolio sam mog prijatelja Ljubana Očigriju da mi pomogne ovom prilikom i da me sačeka ispred možda i najlepše vinarije Inđije, vinarije Šapat. Evo, nađo smo Ljubana na pravo mesto. Ljubane, koliko god da si čekao, znam da ti nije bilo teško kad čekaš u vinogradu i u vinariji. Pa još čekam jednog novopečenog vinoljubca da vidimo šta nas ovde čeka da probamo od vina i onoga što se sa vinom uparuje. Čekaj, uopšte nisam bio svestan da ovde u Inđiji, da kažem, u ovom delu Srema uopšte postoji ovako vinogorje. Da. Da, dobro, ono pripada Sremačkom, ali s obzirom sada na veliki broj vinarija koje su tu u Inđiji okolini, to je neki jedan deo, inđijski deo Sremskog vinogorja. Kako Ljuban i ja danas ne bismo poput padobranaca upadali u inđijske vinarije, uredno sam naš dolazak najavio onima koji vode računa o vinskom turizmu ovog kraja, te nas je čekao lepo isplaniran dan. Turistička organizacija Inđije je napravila danas neki program, zato sam te i zvao da mi pomogneš. Znaš u čemu? U čemu? Želim da znam bar deo onih tvojih veština, da prepoznam vino, da vidim s čim se uparuje, da mogu posle u kafani da se hvali. Ne, to ćemo srediti, mada vidim da si neke ono finte već pokupio, ali poradit ćemo sada na detaljima, na finesama. Ništa, ajde vidimo gde je Maja. Ajde da vidimo, možda je unutra. Iako vinarija Šapat ima prelepu degustacionu salu, još nam se više dopao ambijent u vinogradu, te odluči smo da tu degustiramo vina, jer je ovaj pogled ka Dunavu ipak neodoljiv. I ovaj vinograd ovdje na ovoj padini ka Dunavu izgleda neverovatno, ali meni je nešto drugo interesantno. Osim ovog vinogradarskog izgleda, imaju ovog ružičnjaka. Otkud ruže ovdje? Kad bi ove ruže male... Eto, nismo ni jedan gutljaj vina uzeli, a Ljuban se raspevao. Čisto da ne pomislite da nam je za raspoloženje neophodno vino. No, vratimo se ovim malim ružama. Sade se obično ovako na krajevima vinograda i svrha im je da jako su osjetljive i svaka bolest koja bi napala vinograda, one će prve to osjetiti, prve će biti napadnute i vinogradar će odmah znati da nešto nije u redu i gledati kako da zaštiti vinograd. Znači, hoćeš da mi kažeš da vinogradari toliko vole svoj vinograd da im poklone ružu i onda vide o čemu se radi, kao i muškarac sa ženom. Eto, otprilike tako. O vinu i svim pratećim temama ćemo ćućoriti tokom celog dana. A sad je vreme za prvu degustaciju koju je pripremila Maja iz turističke organizacije Inđije. O, Majo, tu se kriješ. O, zdravo Boško, dobrodošao. Ovo je Ljuban. Poštovanje. Dobar dan, dobrodošli. Vidiš kakve manire ima, a neko ja, on je pravi ovaj vinoljubac i somelije. Boško, nemamo mi ni na tebe zamjerke. Drago mi je. Majo, ja sam šokiran odmah u startu da ti kažem sa ovom pričom vezanom za Inđiju, a da se tiče vina. Tako je. Prije svega moram da ti kažem, nam je veliko zadovoljstvo da je emisija Kulturista ponovo kod nas. Danas ćemo vas povesti na vinski put kroz opštinu Inđija, a krenuli smo od ovog, mogu slobodno da kažem, najlepšeg dela. U okolini Novog i Starog Slankamena to su krajnji obronci Fruške gore koji se spuštaju prema Dunavu i pružaju taj fantastičan pogled. Vidim da danas u Šapatu niko ne šapuće, ovdje se sprema neka velika proslava, ali ti si opet našla kutak idealan za nas.
Tako je. Ovo je svakako, mislim, i najlepši kutak sa prelepim pogledom. Ovo je vinarija specifična na svoj način. Imamo još 30 proizvođača vina, od čega 10 imaju degustacione sale koje su prilagođene da ih posećuju turisti i sve su međusobno različite, što je odlično za turističku ponudu, tako da ćete imati prilike da vidite to naše bogatstvo. Ja ne želim samo da vidim, ja želim i da okusim. Naravno. Jel mogu Ljubanu da predam alat? Naravno. Otvarač je u Ljubanovim rukama, pa svečana ceremonija vađenja pampura može da počne. Ljubane, u ovo belo jutro da počnemo sa jednim belim. Jeste. I to vidiš kako ovde neko voli matematiku Pitagoru. Imamo pi, imamo suma sumarum, jednu kupažu koje pojedinci vole kada su kupaže u pitanju. Čekaj, ja moram da te prekinem odmah. Ti strani reči, izrazi, termini. Yes. Šta je kupaža? Kupaža je kombinacija više sorti gožđa u jednom vinu, u ovom slučaju belom. I ovde se radi o kupaži šardonea i muskata belog. Za šardone su svi čuli i verujem da njegove cvetne arome većina i prepoznaje. Ali u kombinaciji s nečim muskatnim, sigurno se dodatno obogaćuju arome ovog vina. Pa jedva čekam to da umirišem onda prvo. Da, biće svakako mirisno. A verujem i ukusno. Opala. Nekada ljudi mirišu pampure. Zašto? Pa to ima svrhe kada je vino neko, pogotovo crveno, odležalo, pa kad se tu nakupe i neki kristalčići, ali kod mladog vina to nema skoro nikakvog značaja, ali ima značaja da probamo da vidimo kakvo je ovo belo vino. Prvo za damu, molim te. Ona će biti kušač naš. Degustator. Ja sam ubeđen da mu to dođu sinonimi, ali da je u svetu vina ipak prigodnije koristiti međunarodne termine. Ljubane, nestrpljiv sam da probam, ali pre svega moram da saznam šta radite vi, sommelijeri, sve ono pre nego što probate vino. Pre svega, pogledom procenjujemo sadržaj alkohola, sadržaj šećera. To su takozvane te vinske suze koje što se sporije ovako slivaju niz zid čaše, to znači da je veći sadržaj alkohola ili šećera, u ovom slučaju alkohola. Evo vidiš kako lepo sunce nam pokazuje da se tek sad lagano i gusto spušta, što znači da je ovde visok sadržaj alkohola. Možemo sada pretpostaviti 13,5%, a posle ćemo videti na miris i ukus da li će se to potvrditi. Vidi, ja na pogled mogu da procenim nivo alkohola u krvi kod vinoljupca. Da, to je... Ali nisam znao da može i ovo. To je vrlo jednostavno pretpostaviti. E sada da vidimo miris. Da vidimo da li je moja pretpostavka od malo pre tačna. Šta Ljuban kaže? Em imamo šardone koji je mirisan, em imamo muskatnu belu sortu sa kojom je kupiran, tako da je ovde prebogato voćnih i biljnih mirisa. Ajde sad reci šta misliš, neku voćkicu koja ti se javlja. Meni se javlja i nešto od ovih južnih voća. Da, jeste. Ima ananas, ali ima i breskve. O. Majo, šta se tebi javlja? Ja učim, slušam, šta mi kažete, to je. Pa pomiriši. Pomiriši, pa da se kucnemo, da zazvoni ovako lepo i da čujemo. Da čujemo šta će vino reći što se ukusa tiče. Ovo stvarno ima breskve. Jeste, da. Čekaj sad, reci mi, ja sad osjećam ukus breskve, sad tek se pojačava intenzitet mirisa breskve. Evo, se stavlja stvarno breskva u to vino? Naravno da se ne stavlja, ali se raznim procesima, ne samo u vinogradu, nego i u vinskom podrumu, se postižu neke te arome koje nas asociraju. Naravno da niko nije začinio vino ni sa breskvom, ni sa bilo čime, ono što uvek govorimo da osetimo unutra, nego se radom u vinogradu i u vinskom podrumu postižu takvi efekti. Ništa, da mi pojedemo ove breskve.
Posebnu dimenziju ovoj degustaciji daje činjenica da se nalazimo u sred vinograda, okruženi sočnim grozdovima vinove loze, gotovo spremnim za berbu. Ljubane, meni se čini da je ovaj vinograd završio svoj ovogodišnji posao i da sad posao čeka radnike. Jeste, ovde je već sve spremno. Malo čas smo probali, rekao bih da ima sigurno 23-24 grama šećera i da će verovatno uskoro početi branje, verovatno kad završe ovu današnju proslavu ovde. Slušaj, u to ime, ajde mi da ostavimo ovo vino, da nas ne uhvate da. Poslovne obaveze. Da ne moramo još nešto mi da radimo. Idemo u sledeću vinariju. Tako je. Ajmo. Iako je Šapat očigledno posebno mesto, Vinogorje Inđije ipak pruža široku ponudu za vinoljupce i bila bi šteta ne upoznati se sa što više vinarija. Ali kako je danas dan okupan vinom, nije baš zgodno nakon svega sedati za volan, pa zamolih Maju da nam pronađe neki podjednako lep smeštaj, gde ćemo Ljuban i ja prenoćiti dok vino ne ispari, pa se tek onda uputiti za Beograd. Iz tog razloga, Maja nas dovede do kuće Lavande, odnosno do Case di Lavanda. Dobar dan, dobar dan. Dobrodošli na imanje Casa di Lavanda. Poštovanje, ja sam Boško. Ja sam Koviljka, drago. Bolje vas našli. Dobrodošli, dobrodošli. Poštovanje, bravo. Ljubam. Koviljka, drago mi. Kakve manire ima čovjek. Da, da, da. Izvolite. Hvala. Kako vam odgovara, tako se rasporedite. Jel postoji ovde pozicija da nešto ne odgovara? Kako je ovo mesto? Jeste vi ovo spustili komad raja na zemlju ili šta? Ja mislim da. Ko dođe ovde kod nas, teško se odlučuje da krene svoje kući. I da nas ne očekuju brojne vinarije u nastavku dana, komotno mogu da kažem da bismo ovde i završili naše današnje putovanje. Ja mislim da ovako izgledaju kuće imanja i snova. Hvala. Hvala. Kad je ovo nastalo i ko je sebi napravio ovaj rajski vrt? Hvala lepo. Ovde smo, moja drugarica pre 2 godine je kupila ovo imanje. Prelepo imanje sa prelepim pogledom gde Dunav ljubi nebo, što bi se reklo, jeli? Tako da 2 godine se uživa u ovom imanju. Ko uživa? Je li to rezervisano samo za vas i vašu drugaricu? Ili možemo ovako, ekipa kao Maja, Ljuban i ja da dođemo? Kako da ne, dobrodošli ste. Do sada je bilo samo za drugaricu i naše poznanike, a od sada smo odlučili da to proširimo. Osnovali smo kompaniju, Amnik kompanija, koja će da se bavi organizacijom svih vrsta događaja, poslovnih, privatnih zabava, team buildinga, seminara, tako da ste svi dobrodošli u ovaj komad raja. Ako sam dobro shvatio, mi smo ovde prvi zvanični turisti. Prvi zvanični. A za prve zvanične turiste priređeno je posluženje, meze i domaća rakijica. Tradicionalna srpska dobrodošlica za drage goste. U to ime da zamolimo Ljubana da nam natoči po jednu rakijicu. Vidim da ste se domaćinski pripremili, znači ova kuća je zaista domaćinska. Jeste, trudimo se i nadam se svakog dana da će biti bolje i bolje. Rekli ste, ovo se zove Casa di Lavanda. Jeste, odnosno kuća lavande. Je li ova lavanda ovde samo ukras ili je zaista pretvarate one prelepe mirise, ona eterična ulja? Za sada je samo ukras. A i to planiramo. No, pa veselo. Za sada samo uživamo. Žao mi je što niste došli kad je sve bilo lila, što bi deca rekla lilavo. I meni je žao, ali sve ćemo nadoknaditi. No, iako je ovde zaista prelepo, posebno unutrašnjost ove kuće koja izgleda kao da je sišla sa filmskog platna, to jest iz nekog holivudskog ostvarenja, naši planovi su ipak nešto drugačiji. Te se ovde nećemo više zadržavati, već ćemo nakon zaista prijatnog gošćenja i kratkog predaha od vinskih priča krenuti put novog slankamena, kako bismo se upoznali sa manufakturom Spasić, jednom simpatičnom porodičnom vinarijom.
Maji je bilo dosta vina za danas, pa je u pomoć pozvala svoju koleginicu Slađu, koja nas je i čekala kod Spasića. Pa dobar dan, Slađo. Poštovanje, ja sam Boško. Drago mi je Maja. Drago mi je Majo. Drago mi je. Ljuban, on danas nosi i ovaj moj džentlmenski deo posla. Zato je krenuo. Šalim se, naravno. Ja, ljudi, kad bi vi znali koliko ja uživam u svemu ovom. Evo, danas u ovoj vinskoj ruti po Inđiji, gde god dođem, blago. Ovako blago. Vina i ukusa neverovatnih. Drago mi je. Maja je inače enolog, odnosno stručnjak za vino, pa je priča manufakture Spasić i po tom pitanju posebna. Od kad postoji ova vaša priča, manufaktura Spasić? Naša priča manufakture postoji negde od 1999. godine u nekim začecima. Suprug je to krenuo, time krenuo da se bavi iz hobija, onda upoznu mene, a ja sam opet, s druge strane, profesionalac u ovom poslu. I onda smo negde, tako je negde 2006. Registrovana vinarija. Šta je ono čime se vi najviše dičite? Pa znate kako, sad imamo dva segmenta. Imamo rakije, imamo vina. Voćne rakije koje su zaista vrlo, vrlo lepo primljene. Ali vina su nam malo specifična. Ne želimo da radimo, barem ja nisam negde htela da se bavim nekim sortama koje su internacionalne, koje su potpuno zastupljene kod nas i pomalo su dosadile. A i vinarstvo u Srbiji doživljava procvat u poslednjih 10 godina, pa je i red da se domaće sorte vrate u fokus pažnje domaćih vinoljubaca. Zamolim Maju da izdvoji neku sortu koju su Spasići spasili, da tako kažem, odnosno kojoj su udahnuli novi život. Ali i da nabroji strane sorte koje su donedavno bile u zapećku vinske Srbije. Eto, na primjer, ta sremska zelenika, odnosno Gruner Veltriner, krivac, odnosno kupaža Marcelana i Petit Verdot. Marcelana ima na Fruškoj gori, ali ga nema u kupaži sa Petit Verdot. Rebo sorta koja je... To mi je zanimljivo. Da. Rebo, koliko znam, je ponos vaše manufakture i to crveno vino, da kažem, je naširoko poznato. O čemu se tu radi? Pa, radi se o tome da su Italijani kao pobornici svojih nacionalnih sorti dugo, dugo sprečavali da uđe bilo koja internacionalna sorta kod njih. Samim tim morali su jednog dana da popuste i napravili su neke super toskanske vina od tih internacionalnih sorti koje jel, su već široko priznate. Tako se rodio i Rebo, odnosno kupaža njihove internacionalne sorte Teroldego sa francuskim Merlon. Sve to zvuči zanimljivo, ali iskreno ništa ne razumem. Pa zamolih Maju da mi objasni zašto je to sve tako vrlo zanimljivo. Vrlo zanimljiva kupaža, zašto? Teroldego kao voćno i kao začinsko vino sa Merlon koji je mnogo suptilniji. Mekši, sa mekšim taninima, dao je jedan jako dobar spoj. Mene zanima ovaj spoj na stolu. Ja vidim dve domaće sorte, zeleniku i tamjaniku, na severu Srbije, što je zanimljivo. Jeste. I vidim na stolu sve one delikatese koje obožavam. Evo vidim da je i sir grilovan, i suhomesnatih, ovde ima sremačkih specijaliteta. Jer se to slaže? Naravno. To mora da se slaže, prosto sve je domaće, znači sve je naše. Prerađujemo sami, a što se tiče tamjanike sa severa, verujte mi, može da da izuzetno dobre rezultate. Zaista je prijatno o vinima slušati od stručnjaka poput Maje, ali sa ovakvim predznanjem o sadržaju boca, pristup degustacije je još zanimljiviji nego u pređašnjoj vinariji. Ljubane, mene je ova Majina priča podstakla da počnemo sa pićem. Jedva sam čekao da dođemo do tog momenta. Da krenemo od autohtonih sorti, odnosno ova dva vina koja su na stolu, zelenika i tamjanika. I tamjanika. Znači, tamjanika, autohtona sorta, više vezana za jug i zelenika opet više vezana za sever. Ali svakako su obe autohtone sorte i baš me zanima, a tu je i pod rukom,
da vidimo kakva je severna tamjanika. Radujem se, a vi? Dajte prvo vaše čaše. Ovako da se čuje. Ja vidiš i boja je skroz drugačija od onog jutrošnjeg vina. Jeste. I nekako je bistrije. Da, bistrina je ovdje očigledna da je briljantna bistrina. Ima li to veze na kraju sa ukusom i potpunim doživljajem vina? Sa potpunim doživljajem ima, a sa ukusom nema, ali svakako da bistrina vina utiče na prijatnost. I na ocenu. Na ocenu svakako. Ljubane, pre nego što probam ovu tamjaniku manufakture Spasić, mene zanima jedna stvar. Ja kopiram tebe danas u svemu, pa evo i u držanju čaše. Da. I možeš da mi objasniš zašto čašu držimo ovako? Osnovni razlog je da bismo ovako lepo ohlađeno vino što manje grejali svojim rukama. Znači, ne ovako, čak se ni konjak ne drži ovako kao što mnogi radi. Znači, ne treba svojim telom grejati već lepo ohlađeno vino, to je prvi osnovni razlog. A sekundarni razlog je da ovako bolje zazvoni kad se drži od osto. Neko će misliti da je podne, da udara. Da. Pa, da probamo. Da probamo, vidi kako je lepo ohlađeno. Miriše baš onako kao tamjanika. Tamjanika ima taj neki prizvuk sirupa od zove, ako se ne varam. Ima uvek. A ova ima i neku mineralnost, vrlo zanimljivu i jedva čekam da probam. Ja sam je probao i pre nego što je Ljuban završio svoju uvodnu reč. Ali ni on nije ostavio fore, već pređe sa reči na delo. Znaš, ja kao amater mogu bi samo da uživam i da ne pričam ništa o ovome, a ti kao stručnjak, boga mi Maja, kao arhistručnjak, sigurno imate šta pametno da kažete o ovom vinu. Da, odlično je vino. Osjeća se malo taj sever i u toj mineralnosti i svežini koju daju kiseline, ali opet sve lepo uklopljeno. Ono što mi se mnogo sviđa, to je što je na neki način, a pričali ste da želite da sve bude tradicionalno, ovdje je i procenat alkohola tradicionalan, jer je još uvijek nekih 11-11,5, za razliku od današnjih vina gdje se sve češće ide na 12, 12,5, 13, pa čak i 13,5, ovdje je sve onako kako je bilo nekada u belim vinima. To jest u prevodu, za gledalce koji se razumiju vino kao ja, može više da se pije, manje vata. Eto, može i tako da... U zdravlju. Živjeli. Tamjanika je verovatno jedna od trenutno najpopularnijih domaćih sorti, ali svakako ne jedina domaća sorta na našem stolu. Evo na primjer, tu je sremska zelenika. Ja sam uvek za ono kupujmo domaće, a u današnjoj situaciji pijmo domaće. Da. Pa mi reci Hvatajmo se za domaće. Hvatajmo se za domaće i ajde da mi objasni stvarno kakva je to priča. Za tamjaniku svi znaju. Jest. A za zeleniku retko ko. Da. Ona je bila malo. U stvari ona je bila dosta prisutna, ali u domaćinstvima gdje su ljudi pravili na severu, znači u Vojvodini gore, pravili za sebe vino. I mislim da tek je skoro se poneko dosjeti da etiketira, jel tako? Ne možemo sad otići mnogo unazad i sjetiti se da je neko imao etiketu zelenike. Uglavnom je to počelo sad u posljednjih nekoliko godina, otkad je ekspanzija povratka na scenu svih naših sorti, nakon tamjanike, prokupce. Poreklo različitih sorti novijeg datuma je poznato, ali ove stare su u domenu istorijskih i u novije vreme bioloških nauka. Te se lagano otkrivaju koreni svih sorti vinove loze, što je i slučaj sa zelenikom. Zelenika ima neke, čuo sam i strane nazive, kako se prepoznaje. Ona je dovedena kod nas u vreme Austro-Ugarske. U Nemačkoj, odnosno Austriji, se kaže Veltliner Griner, ja ne umem to baš onako po nemački. U Češkoj sam živeo pa se kaže Veltlinske zelene, tako da je očigledno da sa
sa te teritorije Austro-Ugarske da je se raširila i da je prilično prisutna bila. Dobro, mi u to vreme saradnje sa Austro-Ugarskom smo njima izvozili svinje, a dobijali vino, a mi danas imamo sve na stolu, tako da verujem se to slaže, a? Slaže se. Pogotovo ono što je u jednom trenutku Maja rekla, znači kada si pitao za uparivanje, mislim da je osnova svega da se uparuje teroar. Znači, ove svinje su sa teroara, sa koga je i zelenika, i to tačno tako treba da bude. Odlično. Znači, Kulin. Kulin i Veltiner Grüner. U zdravlje. Živjeli. Mogu ti kažem pun pobodak. Iako ste mislili da se tu završava priča o manufakturi Spasić, reći ću samo taman posla. Taman dođe trenutak da probamo taman ponos manufakture Spasić i naravno još nešto čim se ova vinarija diči, a to je kuhinja. Imamo neke zanimljive pljeskavice. Pileće. A ti, Slađo, molim te, dok ja uživam u svemu ovom, da mi kažeš taman sad gde idemo dalje. A kasnije idemo u Inđiju, pošto i u Inđiji postoje vinarije koje mogu da se posete. Jer opet turisti kada dolaze kod nas, nije im dosta samo da odu do keltskog sela, da odu do galerije, da nešto posete, moraju da zadovolje te svoje osnovne potrebe. Moraju dobro da jedu i moraju nešto da popiju. Znači, osnovna potreba čoveka je da pije vino. Pa da pije i da jede, tako je. Dobro, ja ste konkretno pitao, da pije vino? Može da pije vino, tako je. Pazi, u Ljubanovom i mom slučaju to je zaista tako. To je naša osnovna potreba. I pravo ti kažem, uživamo danas u Inđiji zato što apsolutno zadovoljava tu našu osnovnu potrebu. Zato što u vinarijama kod nas možete da uživate i u hrani i u vinu i za vas se to priprema specijalno onako kako se to slaže. To sve što si rekla tačno ide uz manufakturu Spasiću. To ime uzdravlje, pa da dokrećemo ovu pljeskavicu. Uzdravlje, Majo. Uzdravlje. Ljubane. Živeli. Dakle, sa oboda Inđije idemo pravo u centar grada. Vinarija Aven. Relativno mlada priča, ali sa ugledom starih podruma. Za razliku od slankamenačkih vinograda, Aven svoje goste čeka u srcu Inđije. Takođe domaćinski poput ostalih vinara ovog kraja. I tu su nas sačekali sa punom trpezom. Ja ako budem nastavio ovako po inđijskim vinarijama, imaću 140 kila. A bolje ja se zadržim na 135. Toliko ide. No, pa ovo iznenađenje, koliko i vino. Ovo je sir iz mešine? Da, kravlji sir iz mešine. Milina. I nije puno slan. Ali ja nisam došao zbog sira. Iako sam fasciniran ovim. Ja sam došao u Aven iz dva razloga. Dobro, da čujem. Prvi je što je Ljuban, ne znam koliko puta do sad rekao, Aven je moja druga kuća. Svaka mu čast. A drugi, a možda je taj drugi u stvari prvi, je zbog Merloa koji je dobio zlatnu medalju na ovom poslednjem sajmu. A, pa dobro, sjajno. Dobro, ali pre toga, pre nego što probamo to šampionsko vino, mene zanima priča Avena. Pošto me stvarno fasciniraju sve priče inđijskih vinarija. Od kad je Aven, koja je priča Avena? Prva berba Avena je 2017. godine, znači prvi plasman je 2018. Aven je keltski naziv, potiče sa ovog podneblja naravno i nas je u stvari, nama se jako dopalo što Aven ima tri zraka. Levi je ženski, desni je muški, a srednji harmonizuje mušku-žensku energiju. U suštini, oni znače kreativnost, ljubav, prosvetljenje. Ovo vino nema samo zanimljivu priču po kojoj se ističe, već i nagradu koja ga izdvaja i postavlja na posebni vinski pijadestal. A pominje se da je jedno od vina Aven ovenčano i zlatom. Merlo je dobio na dekanteru u Londonu 91 poen prošle godine. Dobro. Merlo 19. ušao je top 50 Fruške gore.
dobio je, ja više ne mogu da se setim gde su koja vina šta dobila, pa sam zapisala, pa ove, ako bude trebalo, ja moram da se postavim. Nećemo da čitamo, mene zanima to stvar. Dakle, pitanje glasi, koje je vino dobilo zlatnu medalju? To je dobio Cabernet 19. Cabernet 19. godine. Tako je. Ja bih to da probamo i da ocenim s Ljubanom da damo i mi svoje mišljenje. Dobro. Odmah idemo na ono najbolje, na Cabernet Vinarije Aven. Ljubane, došao je trenutak istine. Došao je vreme da tamanimo šampiona. Jeste. Da. Šta nam je u čaši, ajde ovako, na miris, na nos? U čaši na nos nam je razno ono crveno i crno voće, znači ribizle, borovnice, aronije, maline, koje su zbog odležalosti u bure to onako džemaste. Aha, znači bure daje tu aromu pekmeza. Jeste, to kad osjetiš to znači da je bilo u kontaktu sa drvetom. A čekaj, ali to znači isključivo bilo je u buretu ili postoji ona neka tehnika čupa čups čips? Dobro, da. Ima tih fazona da se stavi kao čips, ali to je na neki način veštački, to ne može toliko da da ovakvu duboku aromu kao što može kada zaista odležava u buretu pravo. Ništa, ajde ovako da nazdravimo, da probamo, pa da vidimo gde će da nas odvede ovaj vinski put u Aven. Šta će da kaže ukus? Opet podne. Sve izrečeno malo pre se potvrdilo na ukus, kao i ispravnost odluke sudija koji su ovom vino dodelili zlatnu medalju. Boga mi, Ljubane, da ima više od zlata, možda bi i moglo nešto. U ovom našem rangiranju danas. Znam da na takmičenjima imate i neku platinu. Da. Ali to nešto preko veze. Da, preko veze kad se zasluži preko 98 poena. Pa može da ima neko preko 98 poena? Može, bilo je. Bilo je kada zasluži dobije i to, ali ovde sada treba da osjetiš još nešto. Pomozi mi. Tanine. Šta su tanini? Zrele tanine koje, kad si popio vino, i kada uzmeš malo, protrljaš jezikom po nepcu i ona neka kao oporost dobro koju osjećaš. E, to su tanini. I što su oni zreliji i nežniji, to ti ovaj duže traju i ovako budu prijatni na usnama, na jeziku, na korenu jezika. I na nepcima. Nepcima koje su se danas nasladila vinima Inđijskog vinogorja. Ipak, za kraj dana, vratismo se na obale Dunava, jer smo priču o vinima Inđije želili da završimo u jednoj interesantnoj vinariji u Starom Slankamenu, smeštenoj, verovali ili ne, u Turskom Kupatilu. Vreme je za vinariju Akuminku. Dobroveče. Dobroveče. Poštovanje. Moje poštovanje vama. Kako ste? Ja sam dobro, dobro došli, dobri ljudi. Bolje vas našli, evo na kraju ovog našeg vinskog dana. Na kraju da poslasticu napravimo. Možda nešto se tiče izuzetnosti vina, ali je ambijent i svega, mislim da smo različiti malo. Ajmo za početak da uživamo u ambijentu. Ajmo. Izvolite, sedite. Dok se mi ne smestimo, vi evo pogledajte ambijent ove vinarije. Zaista nesvakidašnje, zar ne? No, da zapodenemo priču. Ono što mene fascinira kod Akuminkuma je priča istorijska. Priča o Turskom Kupatilu, jedinom severnom od Save i Dunava u ovom našoj regionu. Da budemo pošteni, postoje u Baču ostaci Turskog Kupatila, ali su to iskopine. Praktično su otkopane osnove kupatila,
A jedini kao ostaci građevine, da jedini u ovom regionu, u Srbiji, u Vojvodini i jedan od šest u centralnoj Evropi. Naime, sačuvana su četiri hamama u Budimu, jer Budim je negde 142 godine bio deo Otomanskog carstva i sačuvan je jedan u Iločkoj tvrđavi. I ovaj ovde, to je javno šest hamama u centralnoj Evropi. Ali ovo je jedini hamam koji je vinarija. Pa, nažalost, neki prijatelji kaže što ne bi ovo bio i stvarno hamam, tako da, nažalost, nije jedina vinarija koja je hamam. Što nije isključeno u nekom momentu da se i to desi. Ipak, da se sa istorije vratimo na vino. Ono što je specifično za Akumikum, osim što je u pitanju hamam, je sorta koju vi forsirate, a to je Shiraz. Pa jeste, jeste, da kažem, cela ova priča je rođena iz mog hobija. Pre nekih 20 godina sam krenuo kao hobi. Ja sam sadio vinograde nakon ispitivanja tla, dobijanja statističkih podataka o temperaturnim rasponima tokom vegetacijne sezone, sunčanim danima itd. I došao sam do toga da Shiraz može. U redu, može. Tako je nauka rekla. Ipak mene više zanima odgovor na pitanje zašto? Zašto Shiraz? Pa znate kako, sudija kad je pristrasan, pa ja volim Shiraz, pa šta ću? Ljuban i ja ne znamo da volimo Shiraz. U stvari, danas smo ceo dan prošetali, ja mislim, kroz sve moguće sorte ovde po Vojvodini, pa bismo volili da uz jedan vaš Shiraz završimo današnji dan. Svakako, kažem, naš Shiraz je flagship naše vinarije. On nosi komercijalno ime Nomad. Uz njega imamo ponudi i Cabernet Sauvignon, koji je isto tako poseban, međutim, nema ga više u vinogradu i ne mogu da kažem da je on kontinualno u ponudi. Ali on poseban, izuzetan je zbog toga što je to vino koje je berba 2013. godine, koje je 8 godina odležao u boci bez barika, bez drveta. I ljudi koji ga probaju, međutim, on je, da kažem, side effect u ovom momentu. Ono što jeste vino vinarije i to što nas na neki način čini da smo u ovoj priči, jeste Shiraz Nomad. A mi kao vinski nomadi danas, taman i trebamo takvo vino. Milana muli vino u čaše radi degustacije, ali i zdravice za kraj ove vinske indijske avanture. Ljubane, ja tebe pre svega želim pitam nešto drugo što nije mišljenje o predmetnom vinu. A to je o vinu generalno i njegovoj ulozi u našem životu. Ti i ja smo danas prošli ovim vinskim putem, onako što se kaže, bojemski. Jeste. A vino ima različite aspekte. Potpuno. I prati nas od rođenja do smrti. Kako? Znači, kada se rodimo, naši roditelji to proslave tako što pozovu prijatelje, rodbinu i naravno toči se vino. Kada dođemo na krštenje, kad smo mali, opet znači je prisutno vino. Na svaku liturgiju u crkvu kada odemo, prisutno je vino. Ispraćaju vojsku nekada, čega danas nema, svadbe i na kraju kada umremo, posljednji pozdrav naših prijatelja i naše rodbine je kroz čašu lepog, dobrog, uglavnom crvenog vina, jer crveno vino bi trebalo da predstavlja Hristovu krv, tako da sve ovo što smo pomenuli, znači uglavnom govorimo o crvenom vinu, tako da nas od rođenja pa do posljednjeg daha vino uvek prati. A šta reći drugo za kraj? Šta reći kroz šapat, nego da je iznenađenje celokupno indijsko vinogorje. Upravo od vinarije Šapat. Manufakture Spasić. Vinarije Ave i vinarije Akumiku. Ipak, put nas posle ove čaše vraća u Casa di Lavandu, na predah. Verujem da vam preporuka o poseti Indiji ne treba, da su svi ovi kadrovi dovoljni sami po sebi, tako da ostaje samo dilema šta poručiti na kraju.
šta poručiti svim vinoljupcima i svim kulturistima. Krenite vinskom rutom, krenite vinskom stazom kroz Inđiju. Upoznajte najbolja vina Srema. Doživite Srbiju. Uzdravlje. Živjeli. Živjeli.